Ja ne vidim sebe kao osobu koja je previše bitna da bi pisala o sebi. Mislim da moj život uopšte nije preterano zanimljiv. Ja sam jedna beskreno dosadna osoba, zapravo koliko god da to vama možda ne deluje tako. A ne bi se baš složili sa tom. Čini se da je publicite kako zanimljiv vaš privatan život, s obzirom da vas prate na YouTube kanalu i sve, svaki korak koji napravite. Ali to nije moj privatan život, to je više moja interpretacija mog privatnog života. Tako bih ja volila da vidim svoj privatan život. On je možda potpuno drugačiji. To se nikad ne zna. A Goca, ukoliko bi rešila da recimo pišeš jednog dana autobiografiju, na koji možda deo svog života bi najviše bacila fokus? Pa možda na sve svoje nesigurnosti koje sam uspela da pobedim. Na to koliko ti je u jednom trenutku u sazrevanju važno da imaš emotivnog partnera, a u drugom trenutku to postane potpuno nevažno, zato što shvatiš da je tvoj jedini emotivni partner do kraja tvog života si sam. Sam sebi. I moraš da radiš na tome da sebe popraviš iznutra, a ne spolja, i ne može da ti određuje tvoje pozitivno mišljenje o sebi, nečije prisustvo u tom životu. A to se uči sa iskustvom, za to moraš da prođeš makar 35. godinu. Kad si ti to shvatila? Znaš otprilike koji je period života bio? Da, sa otprilike 37 godina. Meni je trebalo malo više. Ko bi volao da te glumi u autobiografskom filmu, na primer? Bilo sa domaćim? Anica Dobra. Anica Dobra. Goca, bavimo se temom brenda, dobro, kako se postaje brend, šta je potrebno. Da li si sebe nekada doživljavala kao brend i šta misliš da su zapravo preduslovi da bi neko u muzičkom poslu bio brend? Pa ja moram da ti kažem iskreno da ja sebe ne doživljavam preozbiljno i ne dajem sebi previše na značaju. Mislim da je život prekratak i da smo svi, kako ono kažu, dust in the wind. Mislim, shvatati sebe preozbiljno i davati sebi previše na značaju možda bude vrlo pogubno za um i za... Ali da bi bio brend, više me drugi tako doživljavaju nego ja sam u sebe. Ja više sebe doživljavam kao vrlo profesionalnu i vrlo vrednu osobu koja vredno i pošteno radi svoj posao. I mislim, nekako ja sam tako vaspitavana u ona vremena, tako su me roditelji vaspitavali, da trud i rad i pošten pristup svemu što radiš mora kad tad da urodi plodom. Moj motiv često nije bio novac u životu. Češće nije bio novac nego što je bio. Nikad moj motiv nije bila popularnost. To se nekako promenilo, zahvaljujući i socijalnim mrežama i tome što smo potpuno se okrenuli materijalnom biću i materijalizmu, a mnogo manje onome što je suština, to je naše moralno-etičko biće. A ti je iznenadilo što nisi deo Pinkovi zvezdica? Ne, nije mi iznenadilo, zato što ja imam ugovor potpisan sa K1 televizijom. Moj posao je trenutno u tom nekom voditeljskom i konstantnom smislu vezan za K1 televiziju. Žao mi je što nisam Tamar, izuzetno volim taj šou, ali je žiri super, verujem da će biti sjajno. Jelena Tomas. Ja stvarno ne mislim da će tamo bilo ko biti previše strog, obzirom na to da sam videla ko je. Ja sam neko ko bila uvek dežurna veštica. Ali ja moram nešto iskreno ti kažem. Ja nisam gledala Zvezdice ni dok sam ja bila. Ja ne gledam sebe na televiziji. Znam samo ono... Pa ne volim da gledam sebe. Ne mislim. Opet, to dolazi odatle što nisam egomanijak, više sam egocentrik. Jelena Tomaša, ste puno pozdravili i rekao da je dostaš tamo, bili ste na svijetu. Da, ja njoj jako volim i volim ih sve, oni su stvarno divni. Anđelina je juče bila u mojoj emisiji i inače moj bio predlog da se ona pojavi. Jeste, ona da, to pričala, i da. To je baš lepo da su uvažili taj... Verujem da će taj show biti divan. Ima tu nekih klinaca koji su dolazili malo kod mene na časove, neću reći koji, nadam se da će daleko da stignu. Goca, prethodne nedelje nekako proteklo u tome što te napala Maja Nikolić. To ne znam, kome je proteklo, meni nije. Ne, to nije moje. Ne gledam to, ako je to nekome sfera interesovanja, ne bih uopšte da komentariš. Ajmo dalje. Da. A otkud ti ideja da će uopšte onda se pojavi u tom filmu? Muškarci, ne, muškarci se neće pojavljati u tom filmu. Muškarci u mom životu imaju samo svoju vrlo konkretnu funkciju. Radomir je moj muž, ali nije i neko ko mene definiše.
Ja njega mnogo volim, on je moj partner, mi smo partneri u svemu, ali mislim da da koncentracija medija na naše emotivne partnere je potpuno sumanuta. Zašto smo vrlo često i same krive, ja priznajem deo svoje krivice za to. Koliko je smelo što je Neda u knjizi nekako pisali o negativnim stvarima vezano za saradnike, vezano za borbu sa pesmama i da li kada biste vi pisali knjigu bi nekako smelo pristupili tome ko vas je možda unazadio ili vam otežao? Znaš šta? Pričate o tome ja. Ma vidi, u njenim godinama i sa tim šta je ona postigla u životu, zabole je baš, kako ti kažem. Ona je sve postigla što je mogla, ima iza sebe zavidnu karijeru, i dalje je aktuelna, i dalje peva, i dalje ljudi skaču na njenim koncertima i pevaju njene pesme. To je nešto o čemu ljudi treba da razmišljaju, to je nešto o čemu žene u mom poslu treba da razmišljaju, da nećeš večno biti mlada i lepa, ali ono što ti ostane jeste suština tvog profesionalnog bića, to je da voliš muziku, da voliš ljude koji dolaze na tvoje nastupe. A da li ste vi možda imali negativne iskustva sa kolegama i saradnicima koji bi vam oteli pesmu i otežali način da je dobro? Ne. Nisam imala to iskustvo, moram da priznam, niko mi ništa nije oteo, ja sam osoba koja se teško stvari otimaju. Znaš šta, evo gotovo je stalno mi se dešava da mi dođu neke nove koje mi se strašno dopadnu i onda uradimo aranžmane i onda mi se ta više sviđa od one prethodne i onda se vratim na prethodnu, ali evo, najverovatnije je da ću ipak da izbacim album, zato što imam spremnik otprilike 7 pesama, a u današnje vremena 7 pesama je za razliku od prethodnih vremena kad sam imala 16 na albumu, danas je 7 sasvim dovoljno. Volela bih da bude neki duet, ali, znaš šta, u današnje vremena duete je mnogo teško snimati zato što je nekako ego postao mnogo iznad muzike, mnogo iznad umetnosti, a to mi se ne dopada. Ne, zato što trendovi nisu nešto što ja treba da radim. Kako bi ti rekla, izgledala bih smešno. Znaš, ne želim ni sebi da izgledam smešno, ja moram da radim nešto u skladu sa mnom, sa mojim emocijama, sa mojim iskustvom, sa mojim godinama, sa onim što stvarno volim i u čemu se najbolje snalazim.